Dobro, ima nešto da vas boli? Malo glave. Ajmo polako. Može na mene, slobodno. Slobodno na mene, može. Može, ovdje ću idemo. Polako, samo. Možemo da pričamo sami, ne? Da li ima samo dekorativne tehnike, kako se ne znamo sve se uzmi? Gotovo, da se je sve. Idi dalje, ništa, nije strašno, idemo dalje. Upre, samo prihvati dobro. Dobro, da preuzim. Dobro, preuzim. Sažite mi kako je kolike pitanje, brzina disanja. 12 minuta. Priče disanja. Kako je ovaj, da li su tipa karotidni plus, perikarni plus? Tipa su 18. Sasvim boja kože. Leda, hladna, orošena. Imate li nekih polova? Malo glave. Palpatorne bolne osjetljivosti nekih deformiteta? Glave. Glave. Da li je zrak simetričan? Glave. Ima li deformiteta po zadnji? Nema. Palpatorne bolne osjetljivosti? Nema. Trakeje ili sredina? Deponirana. Medioponirana. Kažete mi krvni sudovi izlaze ili ne? Nisu distendirane. Ne mora da hladna. Vidim da kod infekcije ne mora da hladna. Da, hladna. Samo ga nemojte raskopčati, ostalo redom radi. U redu, ne stježi mnogo, možda više. Da li ima palpacu na kisonu 12 litera? Da li ima palpacu na kisonu 12 litera? Pošto? Sve u redu. Nema. Nema. Da li vas ovo boli? Nema. Ovo da li boli negde? Nema. Ovo? Nema ništa. Da li osjećate no, stopalo? Da li možete da mrzate prstima? Da li do stvaranja deformiteta palpatornog? Nema. Nema. Boli ovo? Tu nam treba asistencija. Tu nam treba ti još malo asistencija. Ovaj, da bi ga povuči gore. Uhvatite ga samo za... Da ga ukoračiš nekog pa da... Ne moraš da se sada čistite. Evo, pa vidim neku posti. Ajde se mam da ga pučemo gore. Ajde, dobro. A ja što ja trebam da radim? Treba još jedan asistent. Još jedan, samo malo. Još jedan koji će Dačko da im pomogne. Čekajte, čekajte, nemojte ništa. Jel imaš jedan? Ajde, šta treba? Znači, Dačko treba da ide samo malo dole. Da bi, ja ću vam kažem kad je. Znači, na moj znak dižete kad kažem sad, a isto sad ispuštate. Znači, 3-4 sad. Dižemo, dišite, samo dišite. Samo se vuci, evo. Dobro, tu, dobro, dobro, okej. Okay. Okej, okay, ništa, dobro, dobro. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Ja ću polako, da se... Dobro, polako, da se... Kažem. Malo, slobodno. Ajde, polako, ubiđo. Može? Još malo. Odlično. Ustala? Ustala.
nogavice, montiraj se dole, nisi još. Ne, ne, nemoj zaključio još. Otključio je poru. Sad, dole, ovo kompletno. Ovo kompletno na uši. Ajde sad polako, čekaj da izvučem ruku. Ti prolazi polako, polako. Prekidati, u autu je. U autu se radite, u autu. Ne morate to raditi. Otvaramo dve ženske linije, stavljamo na monitoring. Da li ima neki promjena? Ne. Mi stavljamo, znači, pre kordijama tri odvoda, imamo da. Kutni okvir. I u prvom odvodu vidite elevaciju vrsta segmenta. Znači, ukoliko nam daje podatak da se leću mjesto, da možemo posunuti na bolest u srce, na primjer, elevaciju vrsta segmenta. Infarkt miokarda, ali s obzirom na povredu